saobraćaja nije bilo. Koliko je ta brzina bila? 170, ne znam. Ali mislio sam da mogu proći, jer ta krivina na koju ćemo naići nije toliko jaka krivina. Tu nailazim, ta ulica ova desno nije bila asfaltirana, ja tu udaram u ivičnjak, motor odleće, ja glavom tri stuba lomim. Samo jedan pogrešan potez Milana je umalo koštao života. Za mene se nije znalo da ću ostati živ. Rekli su kad su me odvezli u bolnicu, džabe ide sanitet za Beograd, nema pomoći njemu i tako. 10 godina kasnije Milan stoji na istom mestu. Prisjeća se te večeri koja mu je zauvek promenila život. Izašao, obišli 5 lokala, svuda se je pilo. Sedamo, pokušavam da startuje motor nije hteo ni za živu glavu da upali. Tu mi je proradila ta moja đavolja upornost, gde sam terao druga da gura motor, kako bi uspio da startuje mašinu. Naposletku, njegova upornost se isplatila i Milan pijan seda na motor. U međuvremenu sa mimoiđen se sa vozilom hitne pomoći, gde su oni prokomentarisali, mi ćemo ove noće skupljati. Milan kaže da nije ni osetio koliko brzo ide. Iz pravca grada, znači motor je tu udario ivičnjak, tu su bila, ali terasa je bila do i bile su 3 grede. Ja sam prolomio sve 3 glavom i provukao se tamo između bandere i zida. Koliko 20 metara odavde, ja kad sam video kakva je situacija bila posle udesa na samom mestu, ja sam se sam naježio i sada kad pomislim, sad sam se naježio kako je bilo. Motor kakav je izgledao, stravično. Kada se prvi komšija Živoslav vratio kući, prizor kaže nikada neće moći da zaboravi. 3 drvena stuba, 3 velike debele grede koje su polomljene kao da su od kartona. Motor nije moglo da se prepozna koje marke. Čudo, neviđeno je, nedovoljno reći kako je ostao živ. Pomogla mi je bolnica jer su me odmah uneli, očistili i poslali odmah za Beograd. Mi smo bili negde pa smo došli, onda sam video i motor, video sam tu situaciju. Pa nam je stariji sin isto rekao o čemu se radi, da je Milan u pitanju. Tek onda, jer su bili tada, dobro tada, sada isto, super dobri prijatelji su bili. Tako da, dovoljno je veliki šok videti tako nešto bez obzira koja. Ako vam je neko bliži i draži, onda je još i gore. Te noći Milan se ne seća, kao ni sledećih mesec i po dana svog života. Ja sam tu odmah izgubio svest, bio u komi, tako da narednih 45 dana ja nemam predstave da se nalazim. Nisam bio svestan uopšte, jeste iznenađen što je ostao u životu, ali u suštini više radostan nego iznenađen. Jer je radost ipak preovladala, bio sam srećan zbog njega, pošto sam i sada. Tada, međutim, tek počinje Milanova borba.
šta su govorili tvojim roditeljima? Da li su im govorili da ti nećeš studirati? U Požarecu su rekli džabe ide sanitet urgentni u Beograd, nema kao vajde njemu. Roditeljima su rekli ako želite da ga vidite poslednji put živog, požurite kao da stignete do urgentnog i to je to. Povrede su bile vrlo ozbiljne. Ovde mi fali deo lobanje. Doktorka iz hitne pomoći koja je naišla te noći, ti saniteta, kaže jeziva sena, ti kaže ležeš, ja ti držim mozak. Kaže on pulsira. Kada su njegovi stigli u bolnicu, Milan je bio živ. Kad sam stigao, posle udesa, saobraćajne nezgode, bila mi je glava povređena, mozak. A tad sam bio, pluća su mi radila, sve je bilo okej. I onda sutradan ili preko sutra, ne sećam se, pluća su mi otkazala, krenule su bakterije, sepsa, kandida, klepsijela, pseudomonas. Prognoze nisu bile dobre. Pa lekari su tako prognozirali, kao da se, da ne očekuju mnogo, jer kao takve povrede preživi jedan u milion, a jedan u 10 miliona bude lep kao što sam ja. Šalim se. Bude sposoban toliko da mogu o sebi da vodim računa, da radim, da, kao i svaki drugi normalan čovjek. Milan je odlučio da bude taj jedan u 10 miliona. Kako je bilo, nisam bio pokretan, nisam mogao sam ni da jedem. Donose nam sestre hranu, svima daju cimer i uzimaju jedu, a ja čekam da dođe neko da me nahrani kao dete. Nikad nije izgubio veru u sebe, ali sve je morao da uči iz početka. Uprkos svemu, bio je živ. Pobedio je sve prognoze. Pa posle nekih 2,5 godine sam mogao da počnem sa vežbama sam. Prognoza lekara je bila nikakva. Prohodao sam uz tuđu pomoć. Zagrlim oca pa idem. Svoje iskustvo i herojsku borbu odlučio je da podeli sa ljudima. Danas drži predavanje o bezbednosti u saobraćaju. Moj udes nije samo na mene ostavio posledice, već i na porodicu. Zato sam ja general i uzeo da se bavim predavanjem o bezbednosti u saobraćaju, jer moja priča dopire do dosta ljudi, da kažem, i mogu malo da im svest uzburkam. Meni je drago što je sve to preživeo i sada pomaže i drugima. Kao što kažem, rekao sam da ne čine tako nešto. Kaže da posle njegove priče u sali obično zavlada muk. Alkohol, devojke, tuče, sve im ono. Kažem, tako da kada završim priču, pitanja nema. Samo suze, moju priču. Meni je dovoljno samo jedna osoba da razume u jednoj školi. Ja sam svoju misiju završio. Njegova misija, kaže, trajaće do kraja života. Dobio je još jednu šansu i ovu će iskoristiti na pravi način.